Dobro večer, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Sportsko srce na regionalnoj televiziji Pirot. Navikli ste kao i svakog ponedeljka pregled najznačajnijih događaja u kojima su učestvovali pirotski sportisti. Ovoga puta su bili uspešni i na međunarodnoj sceni. Naravno, pozdravi za sve gledalce širom Srbije koji nas prate preko SOS Plus kanala. Interesantni rezultati minulog vikenda, imamo interesantne goste, zato neću da dužim ovaj generalnoj najavi, idemo na džingl, pa emisiju počinjemo sa streljaštvom. Pirotski strelac Đorđe Rančić osvojio bronzanu medalju u disciplini standardna vazdušna puška u juniorskoj konkurenciji na međunarodnom turniru Trofej Beograda, koji je održan, mislim, po 43. put u našoj prestonici u žestokoj konkurenciji, u, ponavljam još jednom, juniorskoj kategoriji disciplina standardna vazdušna puška. Bilo je 45 takmičara iz 11 zemalja sveta. Đorđe Rančić iz streljačke družine Lukanjac je do bronzane medalje stigao odličnim rezultatom 620,7 krugova. Zlato je osvojio Japanac Shimada Tuši, a srebro Mađar Peter Vas. Posle streljaštva, govorimo o ženskom fudbalu, međunarodna konkurencija, opet kažem, zato smo dali prednost ovim vestima na početku emisije. Fudbalerke Pirotskog jedinstva osvojile su treće mesto u kadetskoj konkurenciji na međunarodnom turniru prijateljstva koji je minulog vikenda po peti put održan u Pljevljima u Crnoj Gori. Naše fudbalerke su prvog dana savladale Tiveriju iz Makedonije sa 1-0 golom Anastasije Ćirić, koja se nažalost u tom meču povredila, naša reprezentativka. Ekonomist iz Crne Gore također sa 1-0 golom Ane Mladenovi, Beogradsku Crvenu zvezdu sa 2-1. Oba gola postigla je Milica Popović, veliki navijač Partizana, eto interesantno. Naše devojke su zauzele prvo mesto u grupi, međutim u polufinalu su se namerile na ekipu Breznice, koja je domaćin turnira, pobeda 2-0, kako je Breznica u finalu savladala Sarajevo sa 3-2 posle boljeg izvođenja penala. Jedinstvo je pripalo treće mesto, pehar je podigla naš kapiten Nina Vasov, tako su naše fudbalerke zaista na dostojan način reprezentovali svoj grad, ali i Srbiju na ovom međunarodnom turniru na kome su učestvovale ekipe iz okruženja, iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Srbije, Bugarske i Crne Gore, iz 7 zemalja. Uspeh srpskog ženskog fudbala upotpunile su i fudbalerke Zemuna, koje su osvojile prvo mesto u seniorskoj konkurenciji. Eto, čestitamo i njima. Posle ovih vesti koje su zavredile početak emisije, idemo onako klasično. Minulog vikenda završen je jesenji deo prvenstva Super B lige za rukometašice. Ženski rukometni klub Pirot poražen u Pančevu od domaće ekipe 25-23. Naš i vaš gost posle džingla, Nina Tošić, trener ženskog rukometnog kluba Pirot. Vreme, poštovani gledoci, za prvo gosta, tačni gošću večerašnjeg Sportskog srca. Minulog vikenda odigrani su susreti posljednjeg 11. kola jesenjeg dela prvenstva Super B lige, takmičenje u kome nastupaju rukometašice Pirota. Nažalost, poraz, pod kojim okolnostima čućete od Nine Tošić, koji je trener našeg tima. Nina, dobrodošla u Sportsko srce. Hvala, bolje vas našla. Najavljivali smo ovaj meč, Pančevo sigurno jedna od najboljih ekipa u ligi, otišli ste da se nadigravate s nadom da iznenadite revala i rekao bih da je malo nedostajalo poraz 25-23. Pa jeste, Pančevo je možda jedna od ekipa koja je možda imala neke ambicije da pojuri to prvo, drugo mesto za ulazak u viši rang takmičenja, međutim nekako su dve utakmice pre naših loše startova, imali su dva poraza, jedan od njih je verovatno neplanirani.
tako da smo mi znali da to možemo da napadnemo. U suštini i prošle godine smo nekako najbolje odigrali protiv njih utakmicu kod kući i tamo smo pružili dobar otpor i pored toga što smo bili desetkovani. Tako da smo i ovog puta pošli, mi nismo imali šta da izgubimo, devojke su trebale da odigraju rasterećenu utakmicu, njima je bilo moranje da to dobiju, tako da i pored toga na terenu i van terena su bile neke radnje zbog tog moranja. Mi smo dobro otvorili utakmicu, dobro smo krenuli, poveli smo u jednom trenutku 4-1, onda je naravno počele su neke sudijske odluke koje su dovele do toga da se one vrate u igru i da, kažem, jeste da smo i mi imali neke svoje greške, promašivali smo opet neke zicere, imali spuštene lopte, ali to je sve normalno. Tako da na poluvremenu smo otišli s razlikom od 4 golova, negde u 28. minutu, 27. koma nešto je bilo, Miljana Đorđević je dobila direktan crveni karton, pored toga čak i plavi karton. Ja ne mogu da komentarišem, ali nisam videla, razgovarala sam s igračicom koja je trebala da uđe u igri. Mislim da je prenagla odluka, moguće da je zbog tog nesportskog ponašanja direktan crveni karton, ali taj plavi me je malo onako zabrinuo. Tu smo bili u stvari, neka prva nervoza je počela 11 minuta, 26 sekundi kada je njima naglo, navodno, ne radi semafor. U tom trenutku smo mi imali tu rezultatsku klackalicu sa njima. Nismo imali uvid ni u vreme, nismo imali uvid ni u isključenja. Na svakih 5-6 minuta je delegat obaveštavao, ali to je opet neki problem za ljude koji se tim stvarima bave. Otišli smo na poluvreme, naravno isključenje Miljane je automatski poremetilo našu koncepciju igre i u odbrani i u napadu. Morali smo Ivanu Ćirić sa desnog krila da postavim na pivot mena, Simona je prinudno morala da igra desno krilo. U principu snašli smo se nekako, vratili smo se, sva ta neka nervoza koju su oni uneli i u ekipu i u nas predstavnike, nekako je dovelo do toga da se oni u jednom trenutku naprave neku razliku koja je malte ne bila za njih dobra. Međutim, naravno, nikad se nismo predavali, uzeli smo taj mau dogovor i usledio onda se pojavio inat kod devojaka jer su i vidjele šta sudije rade i mi smo se vratili u igru i to smo se jako dobro vratili, čak smo u jednom trenutku imali i napade za vođstvo gde nam opet oni nisu dali. Ja, znate i sami, ne kukam na sudije, ali ovo je bilo, jednom reču ću ja kažem, krađa u smislu, postojale su neke odlike koje su vidljive. Pančevo je bilo sa 4 igrača u terenu, mi smo imali 2 igrača više, odigrali smo flaster. Recimo u trenutku njihov trener je, pasivnu igru je sudija podigao, njihov trener je uzeo time out, naravno pasivna igra i dalje traje, bez obzira što je time out, oni su se vratili, sudija je spustio ruku i njihov napad je trajao čitav minut. Druga stvar, da ekipa koja ne napada go, odnosno ako ste igrač manje, izvodite go, mislim, primili su go, izvodi pivot me njihov sa centra loptu i ako se njihov igrač ne napada naš go, nego se vraća na njihovu polovinu i ka njihovom golu, tu je automatski pasivno i oduzima se lopta. Naravno, njima to nije dozvolilo se da se još igra. Još neke stvari koje su eto tako uticale na neku našu nervozu, da bi u 59-29 odigrali smo pressing i znate i sami da taj pressing nas je eto više puta vraćao u neke mečeve. Odigrali smo pressing, Gergana Grozanova je presekla njihovu loptu i to je faktički bio naš napad za nerešen rezultat. Igračica njihova je napravila faul, međutim sudijska odluka je bila da je kontra faul i dosudili su loptu domaćinu, gde sam ja onako malo izrevoltirana, svi smo živi ljudi, 59, eto 29 minuta sam nešto gutala u sebi, niti sam vređala sudije, niti sam sovala, čak ni ovog trenutka to nisam uradila, jednostavno šutnula sam svoju bočicu sa vodom koja je bila pored klupe, pritom ni ta bočica nije odletela u teren, nije pogodila ni jednog igrača i ja sam automatski dobila crveni karton, pitala sam, delegat je naravno zvao sudije,
crveni karton je automatski plavi karton, gde sam ja ostala nema, jeste da je to možda neko nesportsko ponašanje, moja neka nesmotrenost, ali i naša klupa je u tom trenutku imala samo žuti karton, znači progresivne neke mere, posle toga su 2 minuta crveni karton. Ja sam ga pitala zašto crveni, pa onda plavi karton, mi imamo i 2 minuta, on je rekao ja mogu da dam šta ja hoću, tako da tu je razgovor završen. Snosit ćemo verovatno neke sankcije, ispada da smo mi neke kabadahije. To reći sam htio da pitam, da, reći ja sam sa Ninom na ti, izvinjavam se Nina, Nina imala ozbiljnu karijeru posle Pirota i Negotin i Bor, internacionalka u Mađarskoj, ispade da smo mi najgori, ne znam, onaj, onu listu kazni, isključenja, pa plus te kazne, ispade da... Da, kao da smo mi neki divljaci u nekom malom gradu gde odete u Pančevo koji je, eto, neki centar gori, verovatno da je neko mišljenje da se tamo igra samo rukomet, reći ću vam da je kod njih bilo 20 ljudi u publici, znači nije to toliko propraćeno, ali neću o tome, reći ću samo i to da smo mi recimo izgubili utakmicu u Rumi, da nikakav problem nismo pravili, da smo mi izgubili utakmicu u Inđiji, da nikakav problem nismo pravili, da smo mi u Petrovcu na Mlavi imali čak i pobedu u rukama i ne, nismo nikakav incident pravili, znači tu gde je stvarno to vidljivo, kažem vam, dobro smo otvorili utakmicu od samog starta, već krenulo neko navlačenje za domaćin i ne možeš da budeš imun, trpiš, ali neke vidljive stvari, stvarno ja bih jako volela, jedva čekam da izađe snimak, i volela bi da ljudi koji su kompetentni, koji odlučuju o našim kaznama i o svemu što se dešava, da to pomno proprate i da vide, i mislim da nismo pristrasni. Ja sam stvarno sportista koji ulazi srcem u svaku utakmicu i žao mi je devojaka koje vredno rade i treniraju, igraju, idu da se nadmeću junački, što bi rekli, pa kom obojci, kom opanci, ali eto. Nekad nam i ne dozvole da naš kvalitet ispliva, da kažem vam, Pančevo je bilo u toj nekoj teškoj situaciji, 2 poraza za redom je imao, možda jedan i neočekivan u Rumi, eto sad je došao Pirot koji možda tu je napao i moglo je da bude sve drugačije. Eto, neke devojke su se u Pirot vratile sa suzama u očima, neke od naših igračica, ali čuli ste Ninu, namerno smo... Da li ovaj nešto duži uvod, ja ću vam sada pročitati rezultate posljednje kola, Železničar Kučevo 34-24, Radnički Napredak 23-23, Topličanin Sloga 24-29, Požarevac Vrbas 24-28 i pazite sad ORK Beograd Sloven 26-33, pomalo čudni rezultati, mislim pre svega na ovu pobedu Slovena u Beogradu, Napredak Radnički, Napredak, jedna ekipa iz donjeg dela tabele, jesu da su se pojačale, ali da prokomentarišem ovo, Pirot je inače prvi deo prvenstva završio na 7. mestu sa 9 osvojenih bodova. Da, pa ja bih prokomentarisala prvo ekipu Pirota, naravno. Ja mislim da smo mi ono što smo zacrtali, da budemo tu negde u gornjem domu u sredini gde nećemo možda biti u donjem delu tabele da strahujemo za neki opstanak, jer znate da nam je to cilj, i navela bih da možda da smo imali neku koncentraciju i možda eto više i sportske sreće negde i mi da smo smanjili neke svoje greške, možda bismo čak i bili 1 mesto ispred. Ostaje žal za tim, reći ću opet i to, i sami znate da prva četiri kola ima jako loše smo startovali, krenuli, loš raspored je bio, i drago mi je da posle toga ekipa nije odustajala, da se naša igra sve više poboljšavala bez obzira na to da nisu kola krenula nizbrdo, da smo se mi vratili, da posle toga eto krenuli smo da nižemo dobre rezultate i doveli smo sebe na mesto koje nam je eto i bilo isplanirano i cilj. Što se tiče ovih drugih rezultata, i meni je to sve malo čudno. Čudno mi je da je recimo ekipa iz Rume, ne kažem ja da svako ima loš dan, ekipa iz Rume je pobedila i Pančevo kod kuće, to sad dobija ORK u Beogradu, gde ORK ne prikosnoven do sada bio, mislim da eto i pretendenti su za ulazak u viši rang, a reći ću vam isto to da je Topličanin pre naše utakmice dobio Slovana u Rumi.
Tako da, a vidite ovaj odnos tih ekipa kojima sam sad pričala na tabeli i kako to ide. Tako da, u principu svako svakog može da pobedi, pa sam upravo sve ovo pričala o situaciji gde je Pirot otišao da pobedi Pančevo i što da ga ne pobedi. Ali eto, nama nisu dali, mi idemo dalje, Sledi pauza, naravno, ovo je bilo posljednje kolo, sledi sad pauza, vidjet ćemo kad će biti to okupljanje, kad se nastavlja drugi deo prvenstva, trebalo bi da bude negde 22. 23. februar, to ćemo još da vidimo, naše okupljanje kad će da bude, blagovremeno ćete biti obavešteni, mislim da su devojke zaslužile jedan odmor, možda smo možda još koju nedelju mogli da radimo zbog forme, znate i sami kako posle praznika kreću i zauzetost hale i više raspusti školaraca nisu onako kako treba, imamo i devojke koje rade, tako da taj prolećni deo nekako nam uvek bude problem što se tiče fizičke spreme za nastavak tog drugog dela prvenstva. Nemamo financije da bi mi to sad sve odradili, da zadržimo te devojke, ipak treba i njima da se da neki dinar. Jedva smo nekako završili ovo prvenstvo, nadovezeću se, teli ste nešto me pitate, ajmo poslije za te mlađe kategorije koje smo takođe... Htio sam to da kažem, da zaista ove devojke zaslužuju čestitke, na kraju praktično besparica, treba zadržati ovu ekipu na okupu jer imate sjajnu atmosferu, sjajne devojke, potrebna vam je pomoć za drugi deo prvenstva. Tako je, eto, mislim sad je najgore kad devojke završavaju, to ide nova godina, treba da im se da neki dinar, mi to nemamo, ali eto, bit će strpljive i one su stvarno vredne i radne i pored svega toga, redovne su na treninzima, ti neki naši problemi, ja se nadam da ćemo mi eto od nove godine da možda u budžetu neko malo to razmotri, da možda koji dinar dobijemo viška, da kažem, mislim da je ovo kulturna liga, mislim da je nama mesto ovde, da sve što je nešto ispod toga da neće biti dobro, ima tu dosta igračica koji su na zalasku svoje karijere, koje će sutra prekosutra otići, da mi tu mladu decu trebamo da kalimo ovde. Samo kratko i o tome, nakon mnogo vremena te mlađe su igrale u kupu, jedna pobjeda, jedan poraz pokazale da eto, u nekoj budućnosti može da se računa naravno uz utakmice, uz takmičenje i na njih. Tako je, pričali smo, znate i sami da ja kad god se pruži šansa i prilika da mlađe igračice uđu u igru i da dobiju šansu, uvek im dam, čak sam... Prošle nedelje kod kuće, eto, to nikad ne radimo, sam malo reagovala na dobacivanje iz publike kad smo imali protiv Požarevca 6-7 razlike, ja sam uvela decu, ta razlika počela malo da se smanjuje, čak i ne njihovom krizom, onda su oni počeli šta, deca, kako deca, ta deca moraju da dobijaju šansu. Mi smo i prošle godine i preprošle prijavili decu da imaju svoju ligu, međutim prijavile su se dve ekipe, mi i još jedna ekipa, nije bilo smisla, odlagali su i ovoga puta čak i bez dinara, eto mi stvarno saldo nam je nula na računu, ali smo eto mi prijavili te mlađe kategorije, devojčice su isto juče bile u Zaječaru, imale su, ne znam koje su sve ekipe bile, ali je to takmičenje i mislim da one treba da dobiju šansu i da su to deca koje su do sad samo igrale, nemaju minut, trenirala da kažem, nemaju ni minut igre i onda moraju, oni moraju da se kale kroz neke utakmice, moraju da, kao što je Jelena Stojanović, kao što je Saška Antić, koje i sami znate, kao mlađe su došle, priključile se prvoj ekipi pa su one kroz svoje šanse došli, eto sad smo došli do toga da Jelena Stojanović bude i čak i starter i da uvek možete da računate na nju i da čak igra i po 40, 30, 20, nebitno koliko minuta, Saška ide, imala je tu malu povredu, ali takođe mislim da i ove devojke treba, imamo i golmana koji eto priključili smo, radi sa nama, igrale su tu kup utakmicu, kao što ste rekli, jeste da je tamo bio poraz, ali mnogo toga će one time da dobiju i mi kao ljudi koji radi sa njima i one kao deca sticaće iskustvo, vidjet će gde greše, možda će čak šta više dobiti veću želju i volju, ali drugačije kad vi samo trenirate, nigde ne igrate, nigde ne idete, čak smo počeli eto i da ih skidamo sa prvom ekipom u Super B ligi i da dobiju minut, dva, ali to meni je nekad ko igraču značilo, tako da mislim da će to i njih
njima i da dobiju neki podstrek da još bolje rade i da nametnu sebe, što da ne sutra da budu eto i uvek u sastavu. Tako je, slažem se s tim, lepo se odmorite, pozdrav za sve devojke, čekat ćemo tu prozivku i eto, verujemo ovu ekipu, nadamo se da će sve biti u redu u prolećnom delu. Naravno, ja im čestitam na borbi i na ovom ostvarenom rezultatu i nadam se da ćemo proleće ovako da nastavimo i da eto, ostvarimo taj naš cilj koji smo zacrtali, opstanak u ovoj ligi, pa vidjet ćemo šta ćemo dalje, sve zavisi, kažem, i od budžeta i od novca koji imamo, pa ćemo verovatno predsednica uprava kluba i ljudi koji o tome brinu, sešćemo da razgovaramo, vidjet ćemo šta i kako dalje, ali mislim da zaslužujemo to i, eto, i tim nekim našim igrama i borbenošću i rad koji pokazujemo, mislim da smo tu i da tu treba da ostanemo, da budemo stabilni superbeligaši. Ostajemo u svetu rukometa u 10. kolu prve lige Istok za rukometaše, takmičenje u kome nastupa omladinski rukometni klub Pirot. Pirotski rukometaši gostovali su Bujanovcu, poraženi su od ekipe BSK Heba rezultatom 32-27, poluvreme 15-10. Najlošija utakmica našeg tima do sada, sigurno su mogli i bolje, ja ne tražim nikad opravdanje, znate to, ne traženi ljudi iz kluba, u svakom slučaju izuzetno hladna hala uticala na to da naši momci zaista loše uđu u susret, u 13. minutu su tek postigli prvi gol, jurili sve do kraja utakmice, zaista je bilo teško, opet smo bili oslabljeni, da su dva igrača povređena, uvređena, ja ne znam, eto, ostali smo i bez Petrovića, Dotlića u ovom susretu, u svakom slučaju u nastavku mnogo bolja igra, ali zaista naši momci nisu mogli da naprave iznenađenje, da preokrenu rezultat, naravno što se tiče strelaca, sa po 6 golova najefikasniji su bili Stevan Živković, Dimitrije Cvetković, Nikola Kostovski, Stojković 4, takođe Danilo Stojanović, ali eto, zaista će biti teško do kraja prvenstva. Ostali rezultati: Rtanj, Paraćin 47-24, Radnički, ORK Bor 25-22, Vlasotince, Zaječar 29-31 i Jagodina, Jastrebac 33-29. Narednog vikenda igraju se susreti 11. kola, omladinski rukometni klub Pirot i u ovom kolu slobodan. Kažem, bit će teško, sada smo na pretposlednjem mestu sa samo 3 osvojena boda, Paraćin je za nas, Heba nas je sada pretekla, ima 4 boda. U svakom slučaju, ljudi iz omladinskog rukometnog kluba Pirot moraće da sednu za sto, da vide šta dalje i kako, jer sa 7-8 igrača bez izmena zaista je teško igrati i opet ponavljam, morat će nešto da urade ako žele da sačuvaju status prvoligaša, prva liga Istok je u pitanju. Toliko o rukometu, košarkaši Pirota ostvarili su subotu, zaista su nas obradovali drugom pobedom na strani u ovoj sezoni, savladali su u Zemunu ekipu Zemun Fitofarmacije sa 79-74 posle džingla. Naši vaši gosti, Sanel Mukanović, povratnik u našu ekipu, i Marko Spasić, trener košarkaškog kluba Pirot. Veliko mi je zadovoljstvo da najavim Sanela Mukanovića, povratnika u naše redove, u redove košarkaškog kluba Pirot, i trenera Marka Spasića. Eto, taj Mukanović je povratak u Pirot, ali ono što je ipak najvažnije je svakako pobeda u subotu u Zemunu protiv Zemun Fitofarmacije, drugi brejk u sezoni. Povodi su za ovaj razgovor, ulazim u samu završnicu jesenjeg dela prvenstva. Momci, dobrodošli u naš studio. U četvrtak smo još najavili Sanela Mukanovića kao veliko pojačanje. Sanele, mi te doživljavamo kao svoga. Eto, vratio si se u Pirot, pa ću te najpre pitati o motivima. Vidim da ti nedostaju, ti si sjajan igrač, to nije sporno, veliko pojačanje za naš klub, ali te
Epto opet u Pirotu, da li to znači da je ovo ozbiljan organizovan klub ili o čemu se radi? Pa dobro, pre svega hvala svima na dobrodošlici. Ove što se tiče Pirota, znate sami, dve godine sam bio ovde, zaista dve prelepe godine. Više sila neko odlučio da moram da se vratim za Leskovac, tako da sam i tada već obećao da ću kad tada se vratim u Pirot, to setio sam da je to baš ovaj trenutak. I ja me ponovo na poziv Marka Spasića, evo ponovo sam tu u Pirotu. Ono što ja sad kažem već nije slučajno, pratim i društvene mreže i ostale detalje, kada neko napiše, eto, Novom Pazaru si posljednji klub koji je igrao, uveo praktično viši rang, naravno ne sam, ipak je košarka kolektivni sport, ali kada ljudi napišu legendo, želimo ti sve najbolje, to je ipak dokaz o tome koliko zaista vrediš. Znam da si skroman, ali ajde i to da prokomentarišem. Pa dobro, napravili smo neki nevjerovatan uspeh u Pazaru. Ja sam tamo otišao za Srpsku ligu. Međutim, sticam okolnosti, kupili smo rang, igrali smo drugu ligu i cilj nam je bio opstanak. Samim tim ovaj rezultat koji smo napravili, ovaj ulazak u KLS, to je tamo doživljeno zaista kao neki istorijski nevjerovatan uspeh. Ja sam bio deo tog tima, bio sam godinu i po dana u Pazaru, ljudi su jednostavno zaista fenomenalni, srdačni. Evo, ovom prilikom mi se ponovo zahvaljujem što u jednog trenutka nisu napravili neki problem oko mog dolaska ovde. I naravno im poželim sreću da ostvare svoje ciljeve ove godine, to je ABA 2 liga. Odlično, Marko, kada smo najavljivali ovaj meč, rekao si bit će nezgodno, Zemun jeste mlada ekipa, ali trče strašno, bore se naravno, što je normalno u sportu, imaju želju da se dokazuju. Druga pobjeda na strani na ovoj sezoni, ajde da prokomentarišemo meč 79-74, bilo je onako neizvesno ko je pratio preko interneta, mogu to da se uveri. I mnogo preokreta za ostatak na poluvremenu, ali ipak ste prelomili meč, čini mi se, u trećoj četvrtini. Tako je, kao što smo najavili da će to biti meč sa dosta duela, da kažem, na granici faula, tako i bilo. Mi smo se snašli na tu igru, odgovorili agresivnom igrom, pre svega u odbrani. Spustili tu ekipu koja je nezgodna kod kuće na nekih 74 poena, što je veliki napredak za našu igru, gde smo mnogo poena primali u ovoj sezoni. Veliki broj izgubljenih lopti smo imali, čak 19, što je nije dopustivo u tom segmentu, moramo da napredamo to, i veliki broj promašenih slobodnih bacanja. Da smo pogodili polovinu tih bacanja, sigurno bi bilo ubedljivije razlike i došlo bi sve na svoje, na razliku koja je trebala da bude, da kažem. Ekipa Zemuna je bila dobro taktički spremljena za nas, znali su kako da nas brane, međutim mi smo odgovorili na sva njihova taktička rešenja, tako da smo priveli utakmicu u rutinski kraj. Samo da pomenem, 16 poena Mitić, Vukanović, Ilić postigli po 12, međutim popularni Sani mi kaže, nemojte mnogo da pitate o utakmici, o čemu se radi? Ovako kad se vidi 12 poena, solidan učinak, ali ti kao da nisi zadovoljan. Iskreno, mnogo sam putovao posljednjih 10 dana. Zaista ova KLS liga iscrpljuća, igra se ritam sreda, petak, utorak, vikend. Tako da trenirao sam sa momcima, imao sam samo 2 treninga. S tim što znamo da Skanci, kad god je u drugoj smeni, ne može mnogo da trenira sa nama, tako da nisam se dovoljno ni upoznao sa igračima, treba malo vremena da se tu naviknemo. Otuda i toliko izgubljenih lopti, to je moja neka, veći deo moje krivice, tako da ove dve utakmice koje imamo pokušat ćemo da se što pre svega pripremimo, da se uigramo, ipak treba vremena, novi su momci, odnosno ja sam novi, malo sam im poremetio taj neki njihov sistem igre, ali polako, zato kažem da januara će sve leći kako treba. Dobro, Marko, play nam je trebao, naravno ne podcenjujem učinak ni jednog igrača, ali čini mi se da ulazimo u završnicu, posljednje dva kola i nastavak prvenstva mnogo jači, eto Vukanovića, neću da pričam o njegovoj igri, vratio se Dimitrije Đorđević, zaista smo sada i na bekovskim pozicijama onako popunjeni, čini mi se da je ovo zaista sada ekipa za vrh tabele. Tako je, kompletirali smo sastav dolaskom Sanija, treba nam je playmaker, on je to pokazao već na prvoj utakmici, 11 asistencija imao, tako da to što je trebalo, to je došlo, sad je
falili su nam treninzi, zajednički treninzi, kao što je rekao, mi smo dva treninga imali zajednička samo i to je teško za uigrati, međutim iz utakmicu u utakmicu bit ćemo mi sve uigrani i sve bolje i bolje, da kažem i ofanzivno i defanzivno, dok malo uigramo gdje treba lopta da ide, kome ko treba da završi u kojoj situaciji, selekciju šuta da napravimo i bit će to sigurno bolje u ova zadnja dva kola, već u drugom delu prvenstva mnogo, mnogo bolje. Neki nesrećni porazi, ja očekujem da nam se zaista to vrati, jer i te mečeve koji smo gubili nismo odigrali loše. Tako je, nas niko nije nadigrao, da kažem, u ovoj sezoni, možda Lazarevac u prvom kolu gdje je bila malo veća razlika, gdje su za nekih 3-4 minuta napravili 10 razlike i gdje su se odvojili i rutinski su to priveli kraju. Ove ostale ekipe znamo da smo od neugodnog Aleksinca koji je drugi na tabeli trenutno izgubili na dva produžetka od Boljevca, izgubili na jedan produžetak u Kraljevu, igrali 38 minuta na posljed. To je sport, mi moramo vredno da radimo i da budemo spremni da se to nekada vrati. Sanel, igrao si KLS, znam da poznaješ prilike, poznaješ ove ekipe, naravno znam da si ti uvek za one najviše domete, za najviši plasman, gdje vidiš ovu ekipu trenutno Pirota u nastavku prvenstva? Pa pratim sigurno drugu ligu, bez obzira što sam bio daleko, što se kaže u KLS-u, međutim pratim, naravno u kontaktu smo sa Markom, posle svake utakmice se čujemo, analiziramo celo kolo, ne samo utakmice Pirota, tako da sam upoznat sa svim, idem utakmicu po utakmicu, ja sam skoro sam došao pa ćemo vidjeti, nadam se naš Pirot je uvijek imao neki cilj, to je u vrhu tabela da se bude, ja se nadam da ćemo biti u prvih pet, sad ostane nama da treniramo, da se uigramo i nadam se da ćemo to i uspjeti na kraju. Ti si neko od koga očekamo da razigrava ekipu, tu je nekih novih momaka, ima nekih starih, dobro, ali imali štofa, kako ti to vidiš? Iskreno, ja sam se malo plašao u utakmicu u Zemunu, pričajući sa Markom, dali smo da su oni agresivni, ja sam pred samom utakmicu onako, ne mislim o tremu, nego jednostavno kako će momci da reaguju na mene. Međutim, kako je utakmica, kako se odvijala, momci su počeli da se kapiramo jednostavno i poznajem momke, zato što smo igrali jedni protiv drugih u drugoj ligi, osim Rašić i Stancije sa kojima sam trenirao, tako da, kažem, vreme je potrebno, uigrat ćemo se i bit će to sve bolje i bolje, sigurno. Marko, ono što je kvalitet više, nema tu jednog igrača, pa da kažemo, zavisi od Rašića, u svakom meču neko iskoči gore, neko je najefikasniji, to je jedan kvalitet više. Tako je, jedan kvalitet više, mi imamo dosta igrača koji možemo da damo dosta poena, da kažem, napadački, dosta dobro da odbranimo, tako da smo nezgodni za skautiranje drugih ekipa, znači imamo loptu i unutrašnju igru gdje može da ode, gdje evo sad je Mitić dao 16 poena, imamo spoljnu igru gdje možemo da damo svi igrači, ti spoljni igrači mogu dosta poena da je u kontinuitetu, tako da samo trebamo da imamo još malo vremena, da se priviknemo jedne na drugi i bit će to sigurno dobro. Za kraj već da najavim naredno kolo, Sanele, dolazi vam Proleter iz Renjanina, kada se kaže bivši prvak one stare Jugoslavije, možda nisu sad u vrhunskoj formi, ali treba nam tu pobjeda, ne treba ništa prepuštati slučaju. Svakako, to je naš stari rival, ovaj stari poznanik, jedna veoma iskusna ekipa predvođena Tanackovićem, playmakerom, sigurno jednim od najboljih u ligi, godinama je tu. Tako da ima vremena, spremit ćemo se i za njih, utakmice ja mislim u subotu, tako da evo i ovom prilikom pozivam sve ljubitelje košarke da dođu da nam pomognu, jer sigurno ovoj ekipi veter u leđa je potreban, a mi ćemo se igrom odužiti. Marko, čekat ćemo tvoj scouting tamo u četvrtak, ali je to šta, 5-6 dana pre utakmice možemo da kažemo o Proleteru, uvijek je tu bilo tesno na loptu 2. Jedan podatak da zadnjih 6 godina koliko smo u ovom rangu takmičenja, mi Zrenjanin i Aleksina smo uvek u tom rangu bili. Znači i uvek su sa tim ekipama bile prave derbi utakmice, pamtimo prošle godine da se ovdje utakmica završila nekom trojkom, u zadnjom sekundu smo primili od Zrenjanina, nismo ih pobedili tamo. Stvarno je jedna fenomenalna ekipa, selektirana sa 5-6 vrhunskih igrača, da kažem fali malo veći roster i možda fali da bi bili u vrhu tabele. Stvarno, rekao je Tanacković, Petrović su fenomenalni igrači, tako da će biti nezgodni za scouting, međutim mi se od danas već pripremamo za njih i mislima smo usmereni ka Zrenjaninu.
Evo i ostalih rezultata, 11. kola druge lige, Zdravlje Leskovac, Žarkovo 77-61, Plana Napredak 77-97, Vrbas Sloga 63-74, Radnički Rtanj 108-90, Mladost Smederevska Palanka Kolubara 70-75 i Konstantin Proleter 85-77. U vođstvu je Kolubara sa skorom 10-1, Mladost, Zdravlje i Napredak imaju skoro 8-3, Konstantin i Sloga 7-4, Pirot je na 8. mestu sa skorom 5-6. Čuli ste, u narednom kolu dočekujemo Proleter Naftagas iz Zrenjanina, a kada sam već kod košarke, da pomenem i eto, Uglješu Radulovića, Piroćanca, momka koji je igrao za Zemun protiv Pirota, na svu sreću pobjeda našeg tima, ali jedna lepa vest, Uglješa Radulović je dobio poziv da nastupa za juniorsku reprezentaciju Beograda, odmeriće snage s reprezentacijom Belgije, tako da, eto, ne zaboravljamo mi svoje Piroćance. Što se košarkašica gimnazijalca tiče, njihovo prvenstvo je završeno, mislim na seniorke, ali igraju mlađe kategorije. Ovog vikenda od tri takmičarske ekipe, dve pobjede, jedan poraz. Kadetkinje su poražene od Aktavis Akademije iz Leskovca 67-80, pobjeda gostujućeg tima 19 poena Jovane Gnjatović, 13 Anđele Živković i tako dalje, da ne čitam sve. Što se tiče pionirki, one su savladale drugu ekipu Niškog Studenta 89-78, 26 poena Anice Golubović, 14 Anastasije Madić, 10 Zorane Filipov, Anđela Micić, Anđela Gošić, da ne nabrajam sve devojke, u svakom slučaju svaka čast na ovoj pobedi. Što se tiče mlađih pionirki, one su takođe bile bolje od Studenta, ali prva ekipa Studenta u konkurenciji mlađih pionira. Rezultat 46-29, 18 poena Vere Đorđević, Anđela Cvetkov postigla 11, 7 Anđela Janićijev, Jana Božilov 6 i tako redom, eto, dve pobede i jedan poraz mlađih kategorija ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac. Odbojka, oba pirotska kluba, takmiči su u drugoj ligi Istok, počinjemo dama, odbojkašice Pirota u subotu su Hali Kej dočekali Nišku desetku, lidera prvenstva, gošće opravdale ulogu favorita, pobedile ubedljivo sa 3-0 u setovima za samo 60 minuta igre, nešto više od 60 minuta igre. Mnogo pehova, ponovo bez Nede Đurđić, da ne nabrajam sada igračice koje fale, u svakom slučaju dominacija gošći, posebno dobro su igrale u polju i eto, slušamo izjave nakon utakmice nekih od aktera ovog susreta, naravno izjave dvojice trenera, zaslužena pobjeda desetke 3-0. Mila Mitić iz desetke, Mila, sve čestitke, opravdala ste ulogu favorita, ubedljiva pobjeda, tvoj komentar utakmice najprije. Moj komentar je da smo odlično igrale i da ako ovako nastavimo, mislim da ćemo da uspemo da uđemo u prvi rang, dobra ekipa, dobro se družimo, atmosfera na nivou i sve u redu. Tako da, sve, čestitke za nas, a i za suparničku ekipu. Marko, opravdali ste ulogu favorita, ubedljiva pobjeda, najprije komentar ove utakmice, pa ćemo o ovoj sezoni. Pa dobro, mi smo ove godine ušli neki pobednički ritam, da se kaže, tako da očekivali smo i mi pobedu, ali ovdje u Pirotu nikad nije lako, pogotovo fantastična publika, pohvalio bih publiku stvarno, tako da nikad ovdje nije lako da se dobije. Vidim, imate mladu ekipu, ali zaista moram da vam odam priznanje zbog borbenosti, nije bilo ni jedne izgubljene lopte, igra u polju savršena. Eto, da prokomentarišemo, pretpostavljam da su ambicije jasne, plasman u viši rang. Pa iskreni da budemo, naš primarni cilj ove sezone pre početka je bio opstanak u ligi, znači negde sredina tabele. Međutim, cure su stvarno radile od polovine jula i eto, preokrenulo se to da na tabeli rezultat kaže drugačije. Jednu po jednu utakmicu, pa o tom potom. Znači, ako se ukaže prilika, naravno da ćemo ispratiti rezultat. Najveći rivali bit će vam dve vranjanske ekipe, čini mi se. Vranje i Zajč. Sa Vranjanskom prvu utakmicu izgubili kod kuće 3-2, tako da očekujemo, stvarno je tešku utakmicu tamo. A
Zaječar ekipa, to je ekipa koja već igra 4-5 godina zajedno, tako da isto i tamo je gostovanje. Imali smo nešto lakši raspored u prvom delu, tako da vidjet ćemo za drugi. Nađa Veličko, naš libero. Nađa, borili ste se, ali eto, poraz 3-0, tvoj komentar. Utakmica je bila dobra i protivnik je bio zaista jak, prve su na tabeli, potrudile smo se koliko smo mogle da im pariramo, ali njihova borbenost je presudila i želim da im čestitam ovom prilikom. I... Dobro, ovde ovo ne treba da vas razočara, naravno nastavlja se da se borite, očekujemo bolje igre. Tako je, mi se nadamo da ćemo da učimo na greškama, da ispravljamo to gde grešimo i da ćemo iz utakmice u utakmice da budemo bolje i bolje. Dušane, nije sramota izgubiti od lidera prvenstva 3-0, čini mi se da ste mogli bolje, kao da ste previše respektovali rivala. Pa jeste, malo smo bili dekoncentrisani, to se videlo od samog početka, ne znam šta im je bilo, da li je tu bila neka trema u pitanju ili to njihovo liderstvo na tabeli, verovatno. Možda smo malo opušteniji ušli u tu igru, ja sam im rekao da ne treba da jurimo neke bodove protiv ovakvih ekipa, ali treba da izvučemo maksimum iz svake utakmice i da tamo gde možemo da uzmemo bodove da to iskoristimo. Dobro, ovo ne treba da pokoleba vašu mladu ekipu, naredno kolo gostovanje, koliko sam razumeo, već u četvrtak. Pa tako je, već u četvrtak igramo u Leskovcu, neko vanredno kolo, moramo da igramo pre vikenda. Kao što ste rekli, mlada ekipa, videlo se i na kraju smo pustili pionirke koje su već ušle u prvi tim, koje će vjerojatno biti naredne godine stub ekipe, ali očekujemo još bolju igru do kraja u sljedećem kolu u Leskovac i u posljednjem kolu. Ostali rezultati 9. kola, druge lige Istok, Bor Dubočica 0-3, Kuršumlija Student 3-0, Knjaževac Panda 1-3, Zaječar Stampedo 3-0, na tabeli desetke ima 24 boda, Zaječar i Panda 22, odnosno 21 bod. Na začelju tabele 9. Pirot sada sa 8 bodova, 10. Majdanpek Student po 6, Stampedo ima samo 3 boda, Pirot će morati da krene sa te mrtve tačke, naše devojke u krizi, verujem u njihov kvalitet, u narednom kolu, kažem, već u četvrtak igraju u Leskovcu sa ekipom Dubočice. A što se tiče odbojkaša Pirota, oni su dočekali ekipu Vranja, za koju igraju dva bivša Piroćanca, Vranjanci bili bolji, istina u drugom setu naši momci su imali taj set, vodili 16-12, igrali sjajno, međutim iskustvo je odlučilo u finišu, 3-0 pobjeda gostujućeg tima, evo izveštaja sa te utakmice. Odbojkaši Pirota nisu uspjeli da iznenade ekipu Vranja u 9. kolu druge ligi Istok. Gosti su u hali Kej slavili sa 3-0, po setovima 25-21, 25-19 i 25-14. Gosti, u čijim redovima su i dva bivša igrača Pirota, iskoristili su svoje iskustvo i sasvim zasluženo osvojili sva tri boda. Na početku malo smo loše ušli, da kažem, iz autobusa direktno na teren, koje možda malo presudilo u prvom delu utakmice da budemo malo stegnuti, ali posle kako je meč otmicao bili smo opušteni i rezultat je došao. Ti radiš tamo, kakav je osjećaj igrati protiv svog bivšeg kluba? Pa da, ovo mi je već treća, četvrta utakmica za klub, pa ne znam, uvek se rado se vraćam na ovaj teren i drago mi uvek su, da kažem, dobre emocije kad se igra na domaćem terenu, da kažem, gde sam proveo pola života svog. Naši mladi odbojkaši u prva dva seta bili su ravnopravni sve do 16. poena, ali u finišu kao da nisu imali snage i koncentracije. U trećem setu su se praktično predali. Bodove će morati da traže protiv slabijih ekipa. Mislim da je iskustvo pre svega presudilo, mi smo svi mladi momci. Oni su dobro odigrali utakmicu, ja sam zadovoljan kako su i moji saigrači odigrali utakmicu. Tako da Vranje je jedna od boljih ekipa ove lige koja se bori za veći rang takmičenja. Tako da čestitam im ovom putom na pobedi. Vranje tradicionalno uvek neugodan protivnik, kako na domaćem terenu, tako i u gostima kod njih. Kažem, opet pokazalo se to, dosta smo mlađa ekipa, mi nastupamo sa kadetskom ekipom, pored tri igrača koji imamo iz
da kažem, iz prave ovaj seniorske postave. Tako da, eto, to se najbolje pokazalo možda i u drugom setu pri rezultatu 16-12. Došli do tog neiskustva, do pada koncentracije, gde su gosti to umeli da iskoriste i posle toga sve je bilo lakše za njih. U narednom kolu odbojkaški klub Pirot gostuju u Prokuplju, gde se sastaje sa ekipom Topličanin 97. Ostali rezultati: Niš 2, Topličanin 97-03, Topličanin Prokuplje Hajduk Veljko 3-2 i ne znam rezultat utakmice Desetka Radan. Na tabeli vodi Topličanin iz Prokuplja sa 24 boda, Vranjanci su drugi sa 23, Pirot na šestom mestu sa 9 osvojenih bodova. Čuli ste, u narednom kolu odbojkaši Pirota gostuju u Prokuplju, gde igraju sa ekipom Topličanin 97. Kratko govorimo o stonom tenisu. Juče u okviru osmog kola druge lige Srbije stonoteniski klub Radnički iz Pirota gostovao u Nišu, igrao sa ekipom Stoni u standardnom sastavu: Bogdan Filipović, Stefan Janačković i Admir Danijali. Naš tim je zabeležio rutinsku pobedu rezultatom 4-0, šesta pobeda u sezoni i u poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva naši stonoteniseri 23. decembra u sali tehničke škole ugostiće ekipu Dubočice iz Leskovca. Biće vremena da pričamo o tome, a posle stonog tenisa govorimo i o tenisu. Pirotski teniser Lazar Denković učestvovao je na prvenstvu regiona Istočne Srbije, na prvenstvu Istočne Srbije za juniore, takmičenje za tenisere starosti do 18 godina. Istina, Lazara Denković je sada član niškog kluba TAZ. Interesantno, u finalu Lazara Denković poražen od tenisera kluba Niketa Remizijanski iz Bele Palanke, Alekse Ćirića, 6-2, 6-0, bolje je bio Belopalančanin koji je zaista dominirao na ovom turniru, njegovi rivali su osvojili samo 8 gemova, izvinite na ovom lapsusu, u svim mečevima i u polufinalu 6-1, 6-1, eto, od Piroćanca Radenković je bio bolji rezultatom 6-2, 6-0. Kada smo već kod tenisa, eto, pominjemo i Aleksu Ćirića. Mi smo regionalna televizija, kolega Denis Ranđelović kao da je predosetio sve ovo za prošlo izdanje emisije Hronika Bele Palanke, razgovarao je sa Aleksom Ćirićem, njegovim trenerom, ljudima iz opštine Bela Palanka, eto, da vidite kakav je status ovog mladog tenisera koji je među 1700 na ATP listi. Mladi belopalanački teniser Aleksa Ćirić jedini je teniser iz ovog dela Srbije koji je na ATP listi. On je na 1700. mestu ove liste. To je jedan od razloga za razgovor sa Aleksom i njegovim trenerom Sinišom Rančićem. Aleksa, i eto na početku odmah da kažemo, koliko je truda i rada bilo potrebno da se ostvari jedan ovakav rezultat? Pa posle toliko truda i rada, treniranja zimi tokom leta, sve se to isplatilo. Trenirali smo bukvalno svakog dana, nismo pravili ni jedan dan pauze i to. Leti treniraš svakog dana, kako treniraš sada kada je hladnije vreme? Da, leti treniram bukvalno svakog dana, dva puta dnevno, ali zimi imam veliki problem, nemam gde da treniram i to je jedino. Siniša, šta je najbitnije za uspeh u ovom sportu? Eto sada i Aleksa kaže, leti je lakše, imate ovde terene, trenirate svakog dana, ali se snalazite i tokom kada je hladnije vreme. Pa tako je, mnogo je potrebno uložiti napora, pogotovo u svetu tenisa, gde je velika konkurencija, gde se mnogo ulaže. Mi imamo izvanredne uslove u toku letnjeg perioda i posebno bitno je da deca, odnosno naši teniseri, mogu besplatno da koriste naše terene, usto ne plaćaju trenere, ne kupuju opremu, dakle sve im je to omogućeno ovde. To je jedan, da kažem, jedinstven slučaj u tenisu. Zimi imamo problem jer nemamo natkriveni teniski teren, tako smo primorani da zakupljamo terene u Nišu ili sprovodimo pripreme, neke mini pripreme u Beogradu, tako da se dobijemo na razne načine da nadomestimo taj nedostatak u toku zimskog perioda, ali kažem, to uspevamo. Naravno, mnogo je tu potrebno još više
odricanje u toku zimskog perioda, ali kažem, kada dobijete igrača jedinog van Beograda i Vojvodine koji je na ATP listi i dolazi iz jednog malog mesta na jugoistoku Srbije iz Bele Palanke, onda vam se svaki napor isplati, kažem, i eto, sa ponosno možemo da kažemo da Bela Palanka ima ATP igrača sa nepunih 18 godina. Mi smo to uspeli sa Aleksom Ćirićem da postignemo. Dakle, veliki je uspeh za samog Aleksu, za njegovu porodicu, za opštinu Belu Palanku i kažem, svi možemo da budemo ponosni na taj rezultat, ali sada ne trebamo tu da stanemo, već da se potrudimo da nastavimo nadalje. Naravno, sada je potrebno mnogo više i ulaganje i odricanja, pre svega finansijskih sredstava za odlazak na putovanja koji su sve dalja, sve teži, žreb, da kako kažem, i još u kvalifikacijama. Dakle, potrebno je pobediti mnogo dobre igrače, mnogo iskusne tenisere. Sada je potrebna uporta i finansijska podrška, još veći, kažem, rad Alekse, pa vidjet ćemo. Vreme je pred njim, on ima puno prostora za napredak, mnogo toga zavisi od njega, ali naravno i situacija kako će složiti sve kockice. Kažem, ovom prilikom, eto, pozvao bih i sve koji bi bili spremni da pomognu Aleksi u narednom periodu oko odlaska na neke turnire i pre svega, dakle, na obavljanje tih nekih priprema, naročito nekim evropskim kampovima. A što se tiče opštine Bela Palanka, mi zaista imamo odličnu podršku, saradnju sa opštinom, imamo obećanje. Mi smo pre par dana imali prijem u opštini, upravo pored ovih uspeha, dobili neke prirodne poklone, Aleksa opremu koje ćemo značiti u narednom periodu, sportsku opremu naravno. Mi imamo obećanje isto od opštine da će nastaviti nas pomoć u narednom periodu, ali svaka druga pomoć je dobrodošla, pogotovo kažem sada kada pred njim su veliki izazovi, pre svega ostanak na ATP listi, što nije nimalo lako, a naravno, svi želimo da on gura što više napred, da krene ka top 1000 tenisera na svetu. I bitno je pre svega ljubav prema ovom sportu i ljubav prema tenisu. Aleksa, koliko dugo ti treniraš i kako si se baš odlučio za tenis? Pa treniram bukvalno 10 godina. Mislim, sve je to došlo iznenada, prvi sport, deca. Igrali smo se stalno svakog dana i tako. Kakva je konkurencija na takmičenjima i na kojim si sve takmičenjima učestvovao? Pa sada pre svega konkurencija je baš jaka. To su sve turniri, međunarodni turniri. Mi u avgustu imamo 3 međunarodna turnira ovde u Srbiji, 3 Nova Sada i Zlatibor i Subotica, gde imamo međunarodne turnire svakog vikenda. Sada je na mene gde ću da igram i to je to. Siniša, kada govorimo o samom teniskom klubu, koliko on dugo postoji i kakvo je generalno interesovanje mladih iz Bele Palanke da se bave tenisom? Naš teniski klub Nikita Remezijanski postoji 10 godina. I eto, za tih nepunih 10 godina, kažem, uspeli smo da dobijemo ATP igrača. Inače, kroz školu tenisa prošlo je više od 300 dečaka i devojčica. Naravno, oni najuporniji su ostali da se bave i aktivno tenisom, odnosno registrovani su igrači Teniskog saveza Srbije. Mi svake godine imamo negde do 10 igrača koji su aktivni u sistemu takmičenja. Trenutno imamo 25 do 30 polaznika škole tenisa i aktivnih tenisera. Taj broj, kažem, uvek se poveća u toku letnjeg perioda, kada naravno ovde je i privlačno leti i tereni su tu, pogodni su za treniranje, leto je, kažem, i drugi sportovi su tada manje zastupljeni, pogotovo u ekidmi, tako da je tada najveće interesovanje. U toku zimskog perioda ono opada zato što, kažem, mi prelazimo u salu, jer nemamo taj zatvoreni teniski teren natkriven, dakle, tako da, ali mi smo uvek zadovoljni tim brojem, naravno da uvek možete dobiti više igrača. Ovde je teško ostvariti taj sistem odlaska na turnire, to nije jeftino, ali naš klub se trudi da uvek one najbolje pomaže odlaskom na turnire, dakle da isfinansiramo putovanja, tako da i to je naš taj doprinos, tako da mi smo zadovoljni za sada. Aleks je tu naš prvi igrač, naravno imamo još drugi igrače koji pronose, kažem, slavu Bele Palanke u svetu tenisa. Bela Palanka do pre 10 godina nije ni bila uopšte u tom sportu. Sa ovde otvaranjem upravo terena gde smo danas, mi smo i osnovali klub koji zaista za kratko vreme je napravio izuzetne rezultate i mi smo ponosni na njega. Aleks, eto sada za kraj možemo da kažemo kakvi su dalji planovi. Maločas je i trener negde nagovestio šta te sve očekuje u nastavku tvog takmičenja. Dakle, jedan od ciljeva je da budeš među tih prvih 1000 igrača koji su na ATP listi. Pa da, spremamo se, igraću u decembru najverovatnije u Turskoj, Antalija, pa se spremamo dobro za taj turnir pa ćemo vidjeti.
Dakle, to je nešto prvo što sledi. Da, to je nešto najbliže i prvo što sledi. Hvala mnogo i mnogo uspeha i dalje. Dakle, čuli ste i tokom razgovora nedavno je za Aleksu priređeni prijem kod predsednika opštine Bela Palanka i evo šta je tada predsednik Goran Miljković rekao. Mlad čovek koji je postigao izuzetan uspeh, evo čuli smo u razgovoru da posle 10 godina stvarno velikog treninga i velikog odricanja je ušao na ATP listu, znači među 20, kako je rekao trener, 27 teniseri iz Srbije su na toj prestižnoj listi. Naravno da smo zadovoljni i mi smo u prethodnih nekoliko godina puno ulagali, ne samo u teniski klub, ulažemo i sve naše sportske klubove i po tome smo poznati jedinstveni u Srbiji da se ono naša deca koje treniraju u sportskim klubu, da je to sasvim besplatno i da to sve finansiramo iz našeg lokalnog budžeta u prethodnih nekoliko godina izdvaja 20.000 eura za finansiranje teniskog kluba, najveći deo troškova je upravo za finansiranje turnira na kojem igra Aleksa i naravno smo ponosni, vidim da je on zadovoljan i ima još energije i volje da nastavi u dobrom pravcu, znači da nastavi sa dobrim igrama. Mi ćemo naravno dogovoriti se da vidimo u kom pravcu će u narednih mesec dana izaberu neki od prestižnih turnira gde može da pobedi, da dalje napreduje. Mi ćemo naravno iz lokalne samouprave učiniti sve da obezbedimo dovoljno sredstava za finansiranje i tog i narednih turnira i dogovore sa predstavnicom teniskog kluba da se u narednih 10 dana napravi jedan program rada koji su inače obavili da naprave za 2019. godinu, da vidimo koliko je to potrebno sredstava, da isfinansiramo još neke turnire na kojima će igrati Aleksa, da podigne malo taj kvalitet i samog treninga, možda angažujemo još neke dodatne kvalitetnije trenere, vidimo da je to veoma skup sport, da zahteva veliki broj sredstava, zahteva angažovanje velikog broja stručnjaka ukoliko želimo da postignemo dobre rezultate. I ono smo dogovorili da na svim tim turnirima i Aleksa i treneri ko bude s njim naravno promoviše opštinu Bela Palanka za našu lokalnu samoupravu. Na kraju emisije samo još da se osvrnemo na zimsku sezonu. Polako pada danas sneg u Pirotu. U subotu je ski klub Midžur organizovao tradicionalnu razmenu ski opreme. Eto, svi ljubitelji skijanja, snowboardinga, uopšte zimskih sportova mogli su da pronađu ponešto za sebe, skije, vezove, da vidite šta smo zabeležili. Milan Stavel je nekada bio veliki šampion u ovom sportu, da čujete šta je izjavio za televiziju Pirot. Ovo je tradicionalna razmena ski opreme, međutim, koliko vidim danas, nije neko veliko interesovanje, da li što još nije palo snega, pa do skora je bilo toplog vremena i onda zato, mada možda i ljudi sad imaju drugih mogućnosti da nabavljaju ovu opremu i preko interneta i u drugim gradovima susednoj Bugarskoj, tako da, eto, za razliku od prethodnih godina je dosta manje posetilac ovde, mada ovde imaju dosta dobar izbor skija, cipela, opreme, kaciga, tako da mogu da dođu i da zamene kraće za duže, duže za kraće, sve ono što im bude trebalo za zimske sportove, ali možda i to razlog što je zadnjih 10 godina dosta skijanje popularno u Pirotu i možda su ljudi već i dosta nabavili opremu da nemaju potrebe za ovakvim nekim aktivnostima. Čekamo prvi sneg, čekamo nove šampione, kakvi su nekad bili Mirna, Milan Stavel, da ne nabrajam sve naše šampione. Eto, imam ovde na 12 km od Pirota taj mini ski lift za pre svega decu da nauče da skijaju. Blizu je Babin Zub, poziv za sve one, naravno očekujemo taj sneg, poziv za sve koji vole zimske sportove da uživaju. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili u večerašnjem izdanju emisije Sportsko srce. Do narednog susreta vas pozdravljam i želim svako dobro. Doviđenja.